Ovo je jedan od najboljih načina da se predstavi sve ono što Srbija nudi kao izrazita turistička zemlja, kao zemlja kroz koju protiče ne samo Dunav, Sava, Tisa, dakle veoma značajne evropske reke i meni je velika čast što mogu danas da budem ovde sa učesnicima regate. Ovo je dokaz šta sve ljudi mogu kada se slože, kada im nije ništa teško i ono što me posebno raduje jeste što sve više u regionu reke nisu granice, dakle reke su mesta koja spajaju ljude, mostovi spajaju obale i ovo jeste jedan od najboljih načina da ljudima iz svih tih raznih zemalja, čak i sa drugih kontinenta, predstavimo i kažemo da je Srbija najlepša zemlja na svetu i da ih pozovemo naravno da dođu ponovo. Pa uz to ja rekao naravno da treba razvijati turističke kapacitete i mi to radimo aktivno. Ideja jeste da razvijamo i jezera u Vojvodini, dakle da pravimo uređenje pre svega jezera na Fruškoj gori, ali i ostalih jezera i naša ideja jeste da u sledećem konkursu za razvoj turističke infrastrukture posebnu prednost damo kapacitetima, odnosno licima koje žele da grade objekte koji su uz reke, posebno uz Dunav, Savu i Tisu. Pa bilo je dosta prilike i meni je čast što sam deo pokrajinske vlade koja je u prethodne dve godine uložila preko 500 miliona dinara u razvoj turističke infrastrukture, što svakako ima za rezultat odlične pokazatelje u oblasti turizma. Mi u prvih pet meseci imamo povećanje od preko 50% u broju noćenja u odnosu na prethodni period, isti period prethodne godine, a moram da kažem da već sada mogu da kažem da ćemo da premašimo 2019. godinu u turizmu, naravno ako se nešto ne desi što ne planiramo, jer 2019. uzimamo kao referentnu godinu, ali upravo ova godina je pokazala da smo mi, za razliku od nekih zemalja u regionu koje danas žale za svojom sezonom, uspeli da sačuvamo goste, da to nije bio samo korona turizam u Srbiji, nego da smo kroz koronu uspeli da pokažemo koliko je Srbija, Vojvodina, svi regioni Srbije lepi i da te goste, pre svega domaće, a sada sve više i više strane, zahvaljujući pre svega Exitu koji će pokazati odlične rezultate, ali i druge manifestacije, sačuvamo i da oni ponovo dolaze i da imamo upravo to što imamo, da evo svih 300.000 vouchera je podeljeno, dakle postoji ogromno interesovanje za turizam u Srbiji i mi smo svakako deo te politike i vlade Republike Srbije koja želi da razvija taj turizam najbolji mogući način.